U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Vidovdan i Kosovo jesu dve reči, braći i sestre, koje čine stožer za ceo srpski narod, ma gde se on nalazio. Vidovdan i Kosovo povezuju nas kroz svu našu istoriju od onoga prvoga Vidovdana 1389. godine pa do dana današnjega, kada je sveti knez Lazar sa svojim vitezovima, vojnicima i celim srpskim narodom privolio se carstvu nebeskome, jer zemaljsko je zamalena carstvo, a nebesko uvek i do veka. Od tada Vidovdan i Kosovo su ogledalo srpsko. U njemu se ogledala svaka generacija našega naroda i svaki pojedinac posebno. Prema tome kakav je njegov odnos prema Vidovdanu i Kosovu, tako je on zadobio svoju vrednost, svoju večnu, svoj večni identitet. Ako jedan narod ima identitet izražen u dve reči, to je srpski narod koji svoj identitet poznaje i prepoznaje u dve reči. Vidovdan i Kosovo. Tako je bilo vekovima. I u najteža vremena turskog ropstva 500 godina i posle njega u svakom stradanju u stvari je ponavljan srpski Vidovdan. I danas mi doživljamo svoj Vidovdan. Ali današnji Vidovdan, braćo i sestre, razlikuje se od onoga prvoga Vidovdana i od svih ostalih do sada Vidovdana. Jer svi Vidovdani do sada bili su opredeljenje našega naroda za večne vrednosti, za one ideale koje je Gospod Hristos ostavio u svome evanđelju, a koje su sažete u jednoj reči krst. I u drugom idealu u koji je ceo svet sažeo svoje ideale u jednu reč, to je sloboda. Zato srpski narod uvek se borio najpre za krst časni, pa slobodu zlatnu. Krst časni označava našu pravoslavnu veru, a sloboda pre svega podrazumeva slobodu svakoga čoveka od greha, jer ko greši nije sloboda, makar bio pod carskom krunom. Jer kaže sveti apostol, ko greši, rob je grehu. Zato se srpski narod stalno borio za krst časni i slobodu zlatnu. To je ta zlatna sloboda koja nas oslobađa od greha, koja nas oslobađa od smrti, koja nas oslobađa od đavola i pripremljena za carstvo Hristovo, za carstvo nebesko. Tamo gde su svi oni koji su Bogu služili, njegove evanđelje ispunjavali i po njegovim zapovestima živeli. Zato Kosovo i Vidovdan sažimaju se u jedno kosovsko evanđelje, jednu poruku koju možemo da izrazimo u jednoj kratkoj rečenici. Srpski narod je kroz svoju istoriju davao sve za Hrista, a Hrista nikada ni za što nije davao. To je bila ta zvezda vodilja koja je vodila svetog kneza Lazara
i sve naše pretke svete, sve Nemanjice od Svetoga Save i Stevana Nemanje, pa do vladike Nikolaja i oca Justina, kome je i ova naša katakomba, ovaj manastir ovde u Barajevu posvećen. Svi su oni živjeli tim evanđeljem i rukovodili se njime da je Hristos centar života našega. Zato se sve daje i sve žrtvuje, čak i život za Hrista, ali Hrista ne žrtvujemo ni za šta. Tako je bilo kroz vekove, braćo i sestre. Danas nije više tako. Danas ovaj narod dobio je vođe koji su suprotno svetom knježu Lazaru izabrali carstvo zemaljsko umjesto carstva nebeskoga. Izabrali su Evropsku uniju, Evropu za koje ona nema alternativu. I spremni su da njoj na žrtvu prenesu sve, čak i krst časni i slobodu svoga naroda, slobodu zlatnu. Mi danas slavimo 624. Vidovdan od onoga prvoga Vidovdana. Ali danas, odnosno ove godine, Vidovdan je nastupio 19. aprila ove 2013. godine. Gde je taj Vidovdan odigran? Gde je ta borba vođena i izgubljena? U Briselu, braćo i sestre. Tamo smo se borili ne da spasimo Kosovo, nego da izdamo Kosovo, da ga predamo neprijateljima Hristovim i neprijateljima našega naroda. I od 19. aprila do danas, i od danas u buduće, zaklinju se da će sa toga puta, da sa toga puta neće skrenuti. Čak govore da ove godine Vidovdan, današnji dan Vidovdan, kada treba da dobiju neki datum za koji se bore, kažu, ovaj Vidovdan prvi je koji donosi radosnu vest srpskome narodu. Koja je to radosna vest? Da nam Evropa udeli neki tamo datum za naše sveto Kosovo i Metohiju. Datum koji treba da bude početak pregovora da bismo i mi stupili u Evropsku uniju, tamo gde je evropska grobnica i grobnica svega onoga zašto je sveti knez Lazar se opredelio, zašto se on i naš narod borili kroz vekove. Nema Hrista u Evropi, nema krsta časnoga u Evropi, nema večnoga života u Evropi. Zato je ovaj Vidovdan danas najtužniji Vidovdan za srpski narod u našoj istoriji. Sa čim ćemo izaći pred svetoga kneza? Čime ćemo se opravdati pred njim? Kada nas bude pitao gde vam je krst časni? Jeste se za njega borili? Jeste se za njega žrtovali? Gde vam je sloboda zlatna? Jeste se borili protiv greha? Ili ste srljali u grehe i služili njima? Ne znam šta ćemo kao narod odgovoriti. Kao narod smo sigurno zatajili i izdali i svetoga kneza i njegove večne ideale i Kosovo i Metohiju. Pojedinac možda će imati neku reč o prodanju da kaže. To su oni koji danas stradaju za istinu, za krst časni
za slobodu zlatnu, za Hrista Gospoda, za svetinje naše, koji su spremni ne samo da budu gonjeni i proganjani, nego da i živote svoje dadu za svoju veru pravoslavnu. Ja mislim i hoću da verujem da i joj ovde danas sabrani spadate u tu malu grupu, malu grupu ispovednika Hristovi u 21. veku. Mi se približujemo i pridružujemo danas svim onim učenicima od Kosova preko Jadovna i Jasenovca do najnovijih stradanja naših u bivšoj Jugoslaviji, a posebno na Kosovu i Metohiji. Danas je, dakle, braćo i sestre, dan koji treba da nas probudi, svojom porukom i svojom poukom, da pazimo za kim idemo i kome služimo, pod kojim se barjakom nalazimo, da li pod barjakom svetoga kneza Lazara, a to je barjak pod kojim se bori za te večne vrednosti i za krščast i slobodu zlatnu, ili se nalazimo pod barjakom Vuka Brankovića i današnjih mnogih Brankovića koji izdaju i Kosovo i naš narod, ma gde se on nalazio. Neka bi Gospod molitvama svetog kneza Lazara, svetog oca Save i Simeona, svetih novomučenika i mučenika srpskih, svetih vladike Nikolaja i oca Justina i ostalih svete iz roda našega, neka bi dao celom našem narodu da dođe k sebi, da se prizovu k sebi, da se opameti, da vide koji je taj put koji vodi u Carstvo nebesko, koje traje vavek i doveka, a koji put nas zavodi u takozvano zemaljsko carstvo, zemaljsko blagostanje, i da se opredelimo za one ideale za koje je naš narod živeo vekovima, za koje je živote polage krv prolivao, da bi svojimi bili dostojni njihovi potomci i da bi ostavili takvu poruku i takvu pouku našim mlađim pokoljenjima, našoj deci i omladini. Jer samo tako Srbin će biti i ostati svetosavski, hristonosni i bogonosni narod, da bismo svi u carstvu Hristovome sa svim našim svetima i mučenicima i svima svetim ugodnicima Božim slavili Oca i Sina i Svetoga Duha za sve vekove i svu večnost. Amin. Neka mi je srećan i Bogom blagosloven današnji praznik, braćo i sestre. Evo sada će vam otac Naum objasniti dalji program današnjega našega rada. A onda će...